Grad Pirot raspisao je konkurs za stipendiranje studenata za deficitarna zanimanja koji traje do 24. januara. Za jednu stipendiju iz gradskog budžeta izdvojeno je oko 90.000 dinara, a bit će odobreno 15 stipendija. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović najavljuje raspisivanje konkursa za jednokratnu novčanu pomoć studentima. U te svrhe bit će izdvojeno 1,5 miliona dinara. Grad Pirot ima u vidu, da kažem, i studente koje studiraju na drugim fakultetima, tako da ćemo tokom naredne nedelje raspisati još jedan konkurs koji se odnosi na jednokratne novčane pomoći i ove godine smo u budžetu izdvojili 1.500.000, tako da ćemo, da kažem, na neki način sagledati i ostale studente i pomoći ćemo im da njihovi studentski dani malo bolje, kažem, finansijski budu sagledani. Novina je što je ove godine konkurs za programe u kulturi, odnosno za Pirotsko kulturno leto, raspisan u januaru. Udruženje građana će moći da konkurišu do 1. maja. Iznos koji je predviđen za projekte u kulturi je 1.500.000 i imaju tačno u konkursu oblasti koje mogu da konkurišu i programe koje bi mogli da sprovedu. Udruženja građana moći će da se prijave za učešće za sufinansiranje programa i projekata od javnog interesa, za realizaciju lokalnog akcionog plana za decu Pirota i sufinansiranje i finansiranje programa Božićna škola 2020. Imamo i Božićnu školu gde mogu konkurisati udruženja građana. Rok je 24.1., tako da ima još malo vremena da nam se javlja udruženja. Ove godine su izdvojena 420.000 dinara za razliku od prošle kad je bilo manji iznos. Opširnije informacije o javnim pozivima i konkursima mogu se naći na sajtu grada Pirota ili se mogu dobiti u gradskoj upravi.